Spremite se za pečer puno ekskluziva. Sve ono o čemu je slušala posljednjih nekoliko nedelja. Sram je bilo. Sram je bilo svog imena, sram je bilo svoje karijere. Ali i o svom ljubavnom životu. Mi smo imali lepu ljubavnu priču. Kako je kralo to? Milisić je društvo u emisiji praviti njena prijateljica, manekenka Kristina Perić. Jeste mi pisao na Instagramu, ali to se nekako pročulo i došlo u pogrešne ruke, jel te, u ruke novinara. A Ognjenovi gosti bit će i frontman benda Magla, Vlada Savić. Ne leči se žena, ne leči se drugim ženama. Ne leči se žena drugim ženama, nego... Objasnit ću posle. Kao i reper Korona, budite i ovog utorka uz Alinđi Show na kanalu Televizije Pink.